vi ste počeli da radite. Kako teče radionice? Kad bi postojala formula da budemo poete, svi bismo bili poete, ali te formule nema. Pa ne postoji formula, postoji dobra volja, postoji nešto što zove talent, ali imam nekog 15-godišnjeg iskustva u radu sa decom i više, u stvari 17 godina radim sa decom, ne samo u Dimitrovgradu, nego sam radila u drugim ove sredinama. Suština je pre svega se nalazi u čitanju, znači od čitanja sve se pokreće, sve pokreće čitanje. Oni su izuzetni u tom smislu što ovde u Pirotu imate jednu manifestaciju koja se zove čitalačka značka, uglavnom su svi uključeni u čitalačke značke i imaju odnos prema čitanju. A samim tim što više čitaju, oni imaju tu mogućnost da se bolje izražavaju. Moj zadatak da u ova tri dana njima objasnim na koji način mogu napišu pesmu, na koji način napišu priču i na koji način da napišu dramski tekst. Isključivo iz nekog mog iskustva, pre svega kao neko ko voli da piše, ko voli da čita, ko radi u biblioteci, koja se godinama bavio sa decom i to malo radimo na jedan nestandardan način, odnosno na jedan kreativan način, u smislu da se da ja dosta pričam sa njima. Dajem im primere, odnosno poistovećam njihov život sa nekim situacijama koje oni mogu da predstave ili kroz pesmu ili kroz priču. I ideja nam je, juče su predložili, zajedno smo došli do jedne ideje, da napravimo od stvari koje oni budu napisali, napravimo jednu knjigu. Međutim, po tu projektu nije planirana knjiga, tako da nam je sledeći zadatak da nađemo parice da napravimo knjigu. Knjiga, to, mislim, ideja nam je da to ne bude ne znam kakav, ne znam kakav tiraž, da bi se eto mi kao hvalili, odnosno ova grupa dečaka i devojčica, nego da to za njih bude jedna uspomena lepo provedenog leta i da tu knjigu poklonimo gradu za dečju nedelju. Da li već sada ima rima koje se mogu ovako čitati, objaviti, recimo, na primer, ili nekom zgodnom prilikom recitovati? Mi smo juče imali prvu radionicu, jedna devojčica mi je donela pesmu jednu, koju sam ja danas, sinoć u stvari, pokušala da sredim, tako da je zajedničkim radom, mi se radimo kao grupa, mi radimo kao jedna šarena grupa od dečaka i devojčica trećeg osnovne do osmog razreda osnovne škole, naš zadatak je da napravimo našu rimu. Koja će biti to rima, to ćemo znati petog dana ovih radionica. Ja još sutra radim sa decom, ali za sve to samo potrebno je malo mašte, odnosno malo više mašte, malo dobre volje, da se lepo slušamo, da se lepo družimo i da dozvolimo sebi da izmaštamo nešto što niko se neće setiti. Tako da su svi oni dobili zadatak da budu posebni, da budu drugačiji i mislim da su svako od njih drugačiji. Koliko ste u mogućnosti da svoje iskustvo njima prenesete? Malo čas smo rekli da formule nema, ali evo da vas pitam, kako nastaju stihovi? Kada ste tužni, radosni, kad? Ili ja nema toga? Nema toga. Znači, nikad mi nije bilo jasno kad kaže neko nemam inspiraciju. U suštini, da bi se nešto napisalo, treba čovjek samo da sedne. Nekad mi krenem od jedne reči, pod znacima navoda, inspiriše neka slika, nekad me inspiriše prva rečenica, ako pišem recimo priču, nekad me inspiriše neko osjećanje, odnosno dolazim do toga da svašta nešto što se nalazi oko nas možda bude jedan light motiv od koga se kreće da se napiše ili pesma ili priča. Sad njima je lakše u tim nekim godinama da se izražavaju kroz priču i mislim da će mi to biti bolje će funkcionišati kroz priču. Ja sam juče podelila predloge nekih rima koje mogu da iskoriste i vidjet ću šta su uradili, pošto nisam ništa gledala danas smo samo razgovarali, ali mislim da mogu lepo da se snađu i najdraže mi je što imamo dobar kontakt. Mi se družimo, kod nas ne postoji razliku u godinama, ponekad me persiraju, ali ja sam uglavnom Beti i to je nešto što ne treba da postoji ta granica između generacija. Onda to može da urodi plod.